Migrantska kriza traje već nekoliko godina, a u najnovije vreme je daleko masovniji priliv izbjeglica i migranata zabeležen na Balkanu. Izbjeglice su od strane evropskog političkog miljea dočekane sa simpatijama, odnosno kao žrtve ratnih strahota kojima Evropska unija mora pružiti sigurno utočište. Da se radi o žrtvama ratnih sukoba vidjeli bismo i žene i decu kojih nema. To su mahom muškarci od 16 do 45 godina, što ukazuje da su to obučeni ratnici i što uliva strah kod ovdašnjeg stanovništva. Vremenom je odnos prema migrantima postao predmet žestokih kritika i od strane dela evropske javnosti. Najpre su migranti posmatrani kao namučeni i napaćeni ljudi kojima je potrebna pomoć i podrška. Međutim, sa pojavom prvih incidenata u kojima su upravo migranti imali glavnu ulogu, promenio se i stav javnosti prema njima. Incidenti od strane migranata postali su uobičajena slika današnjice, a upravo o tome svedoči i porodica Cvejić, u čiju vikendicu su migranti ulazili nekoliko puta. Prvi i drugi put kada su migranti upali u vikendicu nije bilo značajnije štete, sem što je nestalo nekoliko predmeta. Međutim, svaki naredni put bivao je sve gori i gori. Pre 2 godine mi smo ovde kao letovali, neki 10 dana smo proveli. Oni su uleteli kao da su kod kuće. Da li su imali prevodioce, neko je pričao loš neki engleski, oni su leteli sa baterijama, dobili su balon vode, 6 čaša, par cigareta, kao zdravo i otišli. Da li su oni onda to namestili kao friendly mesto, nemam pojma, ali friendly mesto ovo nije. Ovo je razvaljeno i svako ko je došao sledeći po njih sve je više devastirao i uništio. Čim se počne se penju na tavan na kome nema ništa, bukvalno ništa. Ja ne znam, ja ne mogu da verujem da neko dođe u tuđu državu i da se tako ponaša. Ne daj Bože da sam ja u Siriji, ne bi mi palo na pamet da nekom provalim u kuću da ovo. Velinka Cvejić ostala je zgrožena jednim upadom migranata u njenu porodičnu vikendicu. Ovde gde je ova trešnja, tu smo našli krv i našli smo dlake od psa. Oni su zaklali psa, tamo na onom stolu su ga kasapili, bilo je brdo krvi. Oni su jednostavno psa iskasapili i pekli na roštilju, gde smo našli lobanju tamo iza kuće i kada smo ušli unutra to je bio skandal. To je bilo sve porušeno, razrušeno, nije bilo posude u koju nisu vršili nuždu. I nije bilo tanjira ili bilo čega da nije bilo uništeno. Ja sam bila zgranuta. Cvejići su se povodom ovih događaja obratili policiji, ali su službenici Ministarstva unutrašnjih poslova bili poprilično nezainteresovani za rešavanje ovog slučaja i nesvesni toga kolika je nematerijalna šteta naneta porodici Cvejić, koja je u ovo imanje ulagala decenijama. Mi smo zvali pograničnu, čekali smo pograničnu 1 sat i 40 minuta iz Žitišta do Itebra, što je sramota. I da se desilo da su oni bili tu, ko zna šta bi bilo sa mnom i sa suprugom. Međutim, dolaze posle 1 sat i 40 minuta 2 policajca, gde oni to gledaju, snimaju, sad ne snimaju, snimaju mobilnim. Nemaju svesku, nemaju zapisnik, nemaju ništa, snimaju mobilnim. Na kraju, jedan policajac ostane sa mnom i sa suprugom, drugi ide da sačeka inspektora. Inspektor dolazi, koji ne želi, koji je došao na konk ovde i ne želi da uđe u kuću i ne želi da prlja cipele. I kaže dovoljno je video. Gde sam mu ja rekao da mora da uđe, on je rekao da je dovoljno video, nema ni telefona, nema ni zapisnik, nema ništa. I rekao je da je to šteta od nekih 300 evra, gde ja mogu da podnesem, to jest suprug i ja, da podnesemo zahtev za štetu na NN lice. Ja sam mu tada rekla da to nije NN lice, se zna ko je pustio migrante u ovu zemlju, ko dobija pare za njih, gde on meni je rekao da hoće da me uhapsi. Gde sam ja njemu rekla, mene možete da hapsite, a njima ne možete ništa. Ovo je imanje gde su moji svekari i svekrava u zadnjih 70 godina ovde proveli život. Ova betonska ploča gde su oni zaklali psa, to su moji svekari i svekrava sa njihovih 20 prstiju umešali taj beton. I na kraju, kad su to umešali, iskopali su bunar, onaj tamo,
i sa svojih 20 prstiju mešali malter i sazidali ovu kuću. I ne može meni niko da kaže da košta 300 evra. I da mi čovek koji je inspektor, koji je vlast, koje mi plaćamo, da kaže da jednostavno to može se očisti i da kad smo mi tu, suprug i ja, moji unuci, moje deca, da niko neće ući. Ja sam tada inspektoru ponudila moje ključeve, ja sam rekla da ću ja sve očistiti, neka on rado dođe sa svojom porodicom i nek boravi ovde. Policija radi u interesu vlade, a vlada se zna ko je i zna ko vodi ovo i zna se da je vlada dobila pare za migrante i jednostavno policija ne želi. Policija želi da sačuva svoj posao, a jednostavno mi policiju plaćamo. Ne plaća ih ni Vučić, ni Brnovićka, niko ih ne plaća. Plaćamo ih mi. Velinkin suprug Dejan imao je lični sukob sa migrantima koje je zatekao na svom imanju. Prošao je sa lakšim telesnim povredama koje su zarasle, ali su strah i zabrinutost i dalje prisutni. Zet i ja smo došli u neki obilazak, primetili smo da nekog ima, bili su za vrata zakčani unutra, ja sam lupao na vrata, oni su zletali, razvili ternjire, napali nas, njih 4, nas 2, Zet je zvao policiju, policija stiže, ne stiže, došlo su nekog gušenja, nekih povreda, razbijanja tanjira, naravno one njihovi i oni su pobegli. Policija nije došla, mi smo tako, ja sam dobio po prstu, po sekotinu, Zet je dobio po dlanu, otišli smo i tebi, naravno ne radi stanica, otišli smo u žitište, naravno nema konca, dali smo izjavu, otišli za Zrenjanin u urgentni centar, bili smo tamo do 3 popodne, tamo nije bilo naravno ovog tetanusa, i smo sutra svako svoju stanicu i to je prilike to. Cvejići nisu zabrinuti za materijalna dobra na ovom posedu, koliko za bezbednost i zdravlje svojih najmilijih. Mi smo prošle godine za Veliki četvrtak bili su mi ćerka Zet i njihovi 2 dece. Tada je Milan imao 3 godine i ovaj imao 1,5 godinu. I pošto smo za veliki petak farbali ovde jaja, zafrkavali se, sve je bilo super. Zet, ćerka su odlučili ovde ispod oraka, su razapeli šator, sa malom bebom su spavali. Šta bi bilo da su oni došli? Da li ja treba, koja sam generacijama ovde u Vojvodini, moj suprug, ja, generacije iza nas, 1.000.000 godina, da li treba da dozvolimo to da neko dođe, da te napadne, neko ko je juče došao, ali neko ko prima pare za to? Velinka i Dejan Cvejić razočarani su odnosom policije prema njima, ali i odnosom vlasti u Srbiji prema onome što se dešava u našoj zemlji kada su u pitanju migranti. Ako ste vi dobili pare i želite od Orbana jeste dobili lovu od njih, u stvari pare, onda ih čuvajte u azilima. Nemoj da mi pustite da meni je ovo sveto. Možda je Vučić u Jajinci, baš mi briga. A ovo je moje sveto. I to je nešto što je sveto i ne želim da mi iko to naruši. A nažalost se narušilo. I svi se prave gluvi i nikom ne smiješ se obratiš. Ja sam te fotografije prvi put sve uslikala i htela da podelim na fejsu. Ne dozvole. Ja sam samo napisala, evo ovako, kako izgleda Berak kad ti uđu migranti 4 puta u mesecu. Sve su stopirali. Da li je to normalno? Pa nek dođe i gospodin Vučić nek pogleda. Da li je to svetinja jedne bake i deke? Moja svekra ima 83 godine, moj svekar 88. Da li je to svetinja? Da li je to srpsko? Ili je ono srpsko tamo? Vojska ne čuva granicu. Ko čuva u državi normalni? Čuva vojska. Pogranična policija. Borderlineri, gde ste? Obična policija, gde ste? Nema nikog. Pa ne možemo nas 2 računati. Pritom, ja mogu da nađem varijantu, podnesem supu da kupim pušku. 2 godine imam proveru, tandere mandere. Za 2 godine, pa nas mogu da ubiju. Šta se zamislite, meni ovde kosim travu, stavim antifone i on me kutne iza leđa. Ili njoj stavim nož pod grlo, ključevi u autu, a ja kao šta da radim? Šta bi radili ovi što ih puštaju?
ili što ih ne puštaju. Mene to ubi. Ja nemam problem, nije ovo Florida, ja to jako dobro znam. Ali vidite, ovo nije izgubljena neka teritorija, ovo je Vojvodina, Banat, evo ovde je na 800 i nešto metara po Googlu je granica. Evo stoji pazi, upali su migranti na švajz. 2 puta. Vojvodina vode vlasnici. Podljikava žica. Nema nikog. Jedan čovjek radi, oni su upali, jedan su ih poksobili sklonili. Zašto to niko ne čuva? Ečka je puna tamova 110, 150, praga, čuda. Pa parkirajte ovde jednu, pa neka se boje 2 dana dok ne vide da je igračka. Pa bar nešto. Niko. Evo, pogledajte, evo, mi smo ovde skoro 2 sata sa vama, niko nije prošao. Evo, pogledajte kakva je trava. Znači, niko, ništa. Ovo je kao granica između Kine i Rusije u razmaku od 6000 km, pa ko prođe, prođe, ako preživi, preživi. To je nenormalno. A selo je na 2 km dalje. Selo koje ima kao ozbiljnu infrastrukturu, mi kao krećemo u rad, nema ništa. To je sramota život. Zvanična statistika zvuči ovako. U 17 centara kojima upravlja Komesarijat za izbeglice i migracije Republike Srbije trenutno je smešteno oko 5700 migranata, dok se van njih nalazi oko 700 ljudi. Samo tokom 2015. godine u jeku prve izbegličke krize kroz Srbiju je prošlo gotovo 1 milion ljudi. U Komesarijatu kažu da se situacija sa migrantima pažljivo prati, a u to nas uveravaju i predstavnici vlasti navodeći da je država spremna da osigura svoje granice. Naši državni organi neće dozvoliti ulaz na teritoriju Republike Srbije onim licima za koje smatramo ili većini lica za koje smatramo da bi na taj način mogli da ugroze sigurnost i bezbednost naše Republike, rekao je Aleksandar Vučić na jednoj konferenciji. Međutim, iako vlasti ističu da je sve u redu, sve češće se sa raznih strana čuju informacije o vandalizmu i napadima migranata, pogotovo kada su u pitanju pogranična mesta. Neretko se obijaju kola, kuće, napadaju se prolaznici i oduzima im se novac, a dešava se i da se migranti među sobom potuku. Iz tih razloga u Šid su nedavno poslati pripadnici Vojske Srbije i dodatne jedinice policije. Građani Srbije osjećaju se kao taoci u svojoj zemlji i pitaju se da li treba da budu ponižavani i maltretirani samo zato što je neko u vrhu vlasti primio novac za boravak migranata u Srbiji i da li zbog toga treba svoje porodična gazdinstva da ostave na milost i nemilost sada već nepoželjnim gostima.